narode, evo mene opet ovde, vraćam se nazad, vaš čika Pinokio. Danas imam nameru da vam pokažem kako i šta trebate da radite da bi mogli da skidate promod 2.61 za Eurotrack 1.44. Došao je ovaj nov promo što smo ga čekali. Sad smo momentalno u ovu glavnu stranicu gde mi moramo da budemo da bi mogli mi da skidamo taj program. Ide se na početnu stranu, znači početna strana. To vam je ako vi potražite, samo sekunda. Znači, ide se na ProMod ETS2 i pritisnete ovde na prvi stranicu što vam dolazi. To je promods.net. Uđete tu, kad uđete tu, znači morate da budete registrovani u ovoj stranici ovde, budete registrovani da bi mogli da skinete promod. Ide se na ovde se ide u compatibility ETS 2, pritisneš tu i naravno dolazi od 7. to je bilo juče nov update, tako da imamo sada najnovije 1.44, znači za 2.61. Za ovaj promod, znači je potrebno da imate sve DLC mape da bi to moglo sve da funkcioniše kako bi to trebalo. Znači, kad dođete do ove stranice, dođete do ovde, pritisnete install i onda normalno sam vam se otvori da napravite dev mapu. Kad napravite dev mapu, pritisneš tu i onda ti traži, ja normalno obeležim ova dva zato što tako i koristim. I onda se kaže da se to sredi. Pritisneš tu, on će da to sredi i onda idemo na sad vidim to je to, samo da vidim na da li sam ja to sada skinuo, samo sekunda, znači to je to, vraćam se samo do mog ovoga da pogledam samo ovde, downloads, dev mapa, znači dev mapa je već stigla, to je to. I onda se mi vraćamo na opet na početnu stranu, znači to je to ovde, to je to, i onda idemo na znači korak broj 2. Ideš korak broj 2, ovde ima sada mogućnosti. Ima mogućnosti sa dve strane da se radi. Ovo je premium, tako da možete direktno da platite 1 euro i skidate sve podatke u jedan fajl, a ovde možete da skidate normalno polako. Imate više fajlova, malo više traje, ali možete da skidate i besplatno. Znači ne morate da platite, ali morate da jurite te korake da bi mogli to da skidate. Ja uzimam, kao svaki put, uzimam normalno sa 1 euro, tako da mi to prođe brže. I pretisne se ovde i onda to ide preko PayPala. Znači imamo download, to ti je to. Ja normalno imam ETS ovde, ovde su ti track modovi, to je to, nego ja ubacujem, samo da vidim, ja ubacujem ovde to i napravim novu mapu i onda pišem ovde ProMod 2.61 i onda posle uzimam odavde ova dva ovde uzimam
i prebacujem u moju mapu. Prebacujem to ovde da mi budu na jednu stranu, da ih ne tražim svaki put. To je to. I onda ću ovo da otvorim. I kad otvorim, onda ću ja ovo da napravim unpacked i radim ovdje. Znači tu treba sada unpacked da mi dođe. Znači to je to. Znači, završava se ovo. Kad se ovo sve završava, znači onda moramo da uzmemo da kopiramo ovo. Znači, kopirate samo to, uzmete to, copy i trebamo da idemo za dokumente. Eurotrack, čekaj, nije to, samo sekunda. Eurotrack, idemo na mod. I ubacimo ovdje same modove. Sačekamo samo sekundu da i ovo prebacimo. To je to. Evo sada idemo dalje. Znači ulazi se u modove i da se ubace modovi na tu stranu. Ja sam ih već ubacio, znači ovdje ide ovaj raspored ovdje, znači Pro Mod Assets Package, Pro Mod Media Package, Pro Mod Package, znači trojka, dvojka i cats. I onda imamo mapu, package i definition, imamo package unutra. Onda normalno izlazite i napravite save. Vraćate se u igricu i onda počinjemo da samo sekunda, vraćamo se tu. I počinjemo igricu. Onaj ko ovo uradi na početku, jeste malo će da traje dok se sve to sredi. Malo strpljenja treba da imate, ali to će sve da bude u ok fazu. Evo ga, sad smo tu. Samo da pogledamo mi prvo pogledamo mi na mapu. Znači, sve je u svom taktu. Za jedno kratko vrijeme treba da nam dođe jedan original DLC za Balkan. Tako jedva čekamo da imamo i taj DLC. Ali do tada možemo da koristimo ovo što imamo na promod. I možemo s ovime da se zabavljamo dok ne dobijemo ono što nama je potrebno, original DLC za Balkan. Znači sve radi, vraćamo se, samo da vidimo ovdje u samu vožnju. Pro Mod 2.61. Ok, kiša pada. To je to. Sve radi.
Sve je okej. Dobre, znači to je to. Vožnja ko vožnja. To je to, narode, znači ovo radi. Samo sekunda. To je to, narode, znači ovo radi. Probajte i vi, ako imate neko pitanje, slobodno bacite na komentaru. Mogu da pomognem što mogu. I želim vam dobru vožnju i dobru zabavu. Tako da pokušajte da ako niste followali, followujte, lajkujte i šerajte i onda se vidimo možda i na live streamu. Budite mi svi pozdravljeni, živi i zdravi, pa se onda mi lepo čujemo. Pozdrav još jedan put od Čika Pinokija. Pozdrav!